Mislim da očekuju jutro da dođem tebe. Ti očigledno ne poznaješ ljude za koje smatraš da poznaješ. Kažeš oni su iskreni, ja vidim da su oni iskreni. Kurčinu su iskreni. Kurčinu. E tako ću ti kažem. Ja sam budala koja nasedam na te priče. E sad ću da budem ološ. Prema svima. I prema meni ću da. Ne, ja nisam nikada rekla to ne. Ti ako se ponašaš u svima... Ja vidim kako si ponašao na meni od jutra. Ponašao se tako što nisam raspoložena. Sam ja nešto krivo za tvoje raspoloženje. Ne, ali ti si se budala koja veruje u to. I ti dođeš meni i kažeš... Kurčinu, kurčinu, veliku lahu, kurčinu. Kako sam rekao da sam iskreno tebe podržao. Rekao iskreno što mislim. To sam rekao. Mene u ostalo mene boli kurac za to. Ja znam šta sam jezio, koliko sam jezio. Šta pričati, ja znam šta je u tvojoj glavi, koliko su više filmovi u tvojoj glavi. Ja znam šta više treba da uradimo da bi ti dokazao da samo mi do tebe jebe da stavim. Treba prekineš da veruješ. Ja ne verujem nikom. Misliš da poznaješ osobu kada ne poznaš. Ja verujem samo sebi. Samo sebi verujem. Očigledno nisi sa istom osobom bio i niti ćeš. Poznaš, nikog ti ne poznaš. Pa ti si vrene govori od mene, ti se naivniji od mene. Da. Kogod tebe, šta te god iznera, eto ti i ja se posveđamo. Eto, tome pričamo. Ja ne su što ne svećam s tobom. Ne, pričaš savršeno sa mnom, baš onako ljubazno si. Kako bi si hoćao da te pravi cijela kuća budala? Da ne boli kurac za cijelu kuću.